Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Ove jeseni trudili smo se da pomognemo najugroženijim porodicama koje žive na opštinama Niškog, Pčinjskog, Topličkog, Jablaničkog i Pirotskog okruga. U tim našim poduhvatima upoznali smo divne ljude i videli prirodne lepote ovog dela zemlje. Upoznali smo različite porodice i susreteli se sa različitim izazovima. Deo našeg kulturnog bogatstva i nasleđa pokušali smo da uklopimo u naše akcije i da ih prezentujemo na pravi način. Bila je ovo jedna nezaboravna avantura. Prelepo. Da, ne može da se prepozna. Ja mislim da ne može da se prepozna. Mi smo zaboravili kako je ona izgledala, pravo da vam kažem. Uopšte nisam očekivao ovako nešto. Gledaj što je. Jao, što je lepo. Ne mogu da verujem. Prelepo je. Molim te, pogledaj, ovo sam specijalno za tebe kupila, da imaš laptop, da na njemu možeš da radiš, da ti bude prozor u svet. Hoćeš da se doškoluješ, hoćeš da radiš svašta, sve ti je podešeno. I da ti kažem, s obzirom da voliš da putuješ, platili smo tebi kurs iz engleskog. Pa hvala vam. Čekaj, šta se sve desilo bre ovde od kad smo mi bili? Septembra sam se udala. Dobro. Tad smo pravili svadbu. I sad decembra čekamo bebu. Opa, bato. Da, a ovde sam sa mužem. A gde ti je brat? Brat je umeđu vremenu našao posao. Odlično, gde? Na Koponiku i bit će tamo do marta. Odlično. A najstariju sestru smo čekali, ali nisu mogli da se ukačimo mi kada smo radili. Kako vam se sviđa? Super, sve je lepo. Mnogo je lepo. I hvala vam puno. Nema na čemu, i ćerka ti je tu, vidi kolika devojka. Šta je to? A, vidim. Koliko imate? Dva. Dva praseta. Ušto su lepi. A ko o njima vodi računa? Ko im daje vodu i hranu? Ja. Ti? Da. Dobro, znači sad ću ja morati o njima da vodim računa narednih nedelju dana. Rekao je Mićko da vepra radimo pomalo krmaču nogu. Ima dve vrste kuće od blata. Jedne su tuglare, jedne su kovanice. Ovo je kovanica. Znači imamo glavne stubove, imamo poprečne ove daske i onda imamo blato mešano sa slamom sa jedne i sa druge strane. Unutra je vazduh i to je super izolacija. Znači kostur je od drveta. Tako je. I onda se pravi kao sandvič zid. Kao sandvič zid sa vazduhom unutra, blato i to je najzdravija moguća kuća. A tuglar kako? Tuglara od blata se prave kao blokovi mali i onda se ređuju kao klasično sistem. Aha, kao cigle. Kao cigle. A što nema više kuće od blata? Pa prvo sporo se prave. Dobro. Trebaju majstori koji znaju to da naprave, a novi materijali, to se ide mnogo brže i jeftinije, verovatno. Da, da. Kako si, Rašo? Dobro. Ja sam ti nedostajala. Da, priključili smo vodu. Čula sam da ste dobili gradsku vodu, sve si mi pisao, tako smo se bili dogovorili. Dobro, da čujem, je li vam život lakši? Jeste. Priključeni ste na gradsku vodu. Gradsku vodu. To sam čula od skoro. Da. Hvala Bogu, sad i to treba da se završi. Dobro, kozice. Tu su. Životinjice. Tu su, pilići. Sve tu. A kad je demo Beograd,
I moja majka ode, ja držim koze, moja majka ih muze. Dobro, ja verujem da si ti glavni, tako si i izgledao, tako da ovaj, verujem da je kuća pod kontrolom. Dobro jutro svima pre svega i hvala vam što nam pomažete. Naša ideja je da vi ovo držite ovako, pa tako raširite tu recimo. Tako. E, ali kako ćemo sad to? Ćemo na 1, 2, 3 ili ćemo nekako prirodno? Ne bi bilo loše da imamo nekog špijuna na polju. Ovde ima mnogo špijuna. Da znamo da dolazi. E, pa to. E. Radimo ti kuću. I moram da priznam da imaš predivne kolege. Stvarno su super, da. Ajde. Jao, kakva zimska idila. Gde vi živite? Bolje vas našla. Bože, kako je desno. Joj, gde si ti? Kako ste mi vi? Bože, ne mogu žene da se nagledam. Ne znam kako je tebi, mogu ti reći. Meni, pa ne znam. Šta ti kažem? Koliko si se promenila? Počela sam malo više da izlazim i svaki put i kad se spremim i obučem. Ili tako? A kaži ti meni kako si ti, lutkice? Kako vam je? Kako ste? Dobro. Kako je na poslu, kolege? Radno. Kako kaži mi, molim da te, krem. Komentari kakvi su bili kad su gledali epizod. Znaš kako, ovaj, naravno svi su mislim oduševljeni i presrećni što su uopšte desilo nekom od njihovog okruženja. A prijatelji iz Niša, jel su došli da vas posete? Gledaju emisiju i zivkaju, znači to, telefon je bi, zvonio svo vreme, ali su ovako bili oduševljeni od kumova, do, što kažeš, komšiluka, prijatelja. Danima su ovde ljudi špartali posle oseljenja. Dobar dan, ja mogu da zamislim. Počela si da radiš dekupaž? Jesam. Od kuće? Učim još, imam prijateljicu koja mi pomaže, koja već zna sve to da radi. I onda psa u vetice, nešto kupimo od kartona, od teglica, flaša. Sve aha. Može da se ukrasi. Mi imamo grandiozne ideje, tipa da stočić za spavaću sobu, onaj noćni uradim ili da nešto slikam, prenesem neke motive. A pilići? Pilići pa polako, sad bi se smrzli, neću. Veoma često u našim akcijama pomagale su nam komšije, ljudi dobre volje i lokalna samouprava. Kada postoji dobra volja, nema te ideje koja ne može da se sprovede. Imali smo veliku sreću da ih sve upoznamo. Dobar dan, dobar, dobar dan, dobar, dobar dan. Meni kad su rekli da ću da imam fasadere motoriste, ja im nisam verovala. Kakvi ste vi šmekeri, ne mogu da verujem. Moto klub Vlasotince. Da, svako jesu. Mora da vozi BMW? Svako. Svako? Gde vozite obično? Pa, uglavnom, svuda po Srbiji, inostranstvu. Jel' tako? Koliko imate članova? Dobar dan. Pa mi smo mali klub, imamo 3 člana, ali zato su... Pored nas imamo dosta tih uključenih u takve naše aktivnosti. Aha, a kakve su vam aktivnosti? Humanitarne pre svega. Jel' tako? Svaki bajkerski klub se bavi humanitarnim akcijama, tako i mi. Sad neće da se to izjednači. Na jugu Srbije sam iz prve ruke mogla da naučim naše najbolje specijalitete. Zato nisam propuštala ni jednu priliku koja mi se ukazivala. Ista je priča bila kada su ekstremni sportovi u pitanju. Hvala svima koji su nam širokog srca izlazili u susret. Thank you.
Jao, što je le... Wow! Bravo! Pravi si zvezdaš. Hvala. Znaš kako je lepo, kako vam lepo soba sada izgleda. Malo ste promenili, a? Redosled, fantastično. I kako je puna života sa ovim igračkicama i slikama. Bravo. Jel ti uživaš? Uživam. Dovodim drugari. A, jel ti nedostajemo malo i to? Jel se sećaš, Rado, one naše nedelje? Sećam se. Jel uživate? Jel ste se malo navikli na koje ću... I dečica njena i školu, drugarici smo imali oko 15. deteta. Tamo u njihovu sobu su slavili oni, aha, a mi smo ovde. A se uživa u sobici? Pa, kako da ne. Lepše mi je ovako sad. I to povije nam je. Drago ono, mi je. Ako nam je bilo hladno, kad ono sad toplije i drugačije se osjećamo. Kako si ti? Ja sam bolje. Idem još uvijek na terapiju, ali ja se lepo osjećam je sad to što je... Ma ti si bre ozdravila. Pa jes. 100%. Jes. Imala sam priliku i da vidim i naučim razne fenomene, građevinske trikove, kao i kako se sklapaju mešoviti brakovi u Srbiji. Znači, ovo je fora da se stavi kamenje, da se manje troši cement. Da. E, moj ti, svašta ću ja da naučim ovde s vama. Da ti utopit i da staneš kod mene, mesec dana ima da naučiš da Sveta, Tamara i ja... Samo mi to fali. Vidiš da s tobom imam samo neke nove poslove. Ovi iz opštine misle da nisam normalna. Ima bre krave, a ti imaju kuću ko na Beverly Hillsu. I krave, i svinje, i kokoške, i sve. Šta sam ja vas htela da pitam? Čula sam da u ovom selu ima puno žena koje dolaze iz inostranstva. Je li to tačno? Tačno. Zašto? Zato što nema naših žena, je li tako? Nema naših. Neće selo. Neće selo. Hoće grad, hoće bolji život. Aha. Hoće Beograd, Švajcarsku, Ameriku, Kanadu. Nisu loše, dobro. Nisu loše. Dobre. Ima iz Slovačke, iz Albanije, odakle još sve ima? Češke. Ima Mađarice, Češkinje, Bugarke, Hrvatice, Bosanke, Albanke, Ruskinje. Pa znači ovde je idealno. Ovde ja sam ušao u Evropsku uniju. Jel tako? Zato ti došao kod mene, da sam ja povukao nogu. Jao, mlekađija. Da, da. Ja sam Tamara. Tihomir, Tihomir. Uzimate mleko od njih? Da. Koliko? Evo, 13 litara jutros. U ovo sipam pa vam donesem. Da, da, da. Ja, ovo nisam videla od kad sam bila mala. Evo sad ću. Jel vi muzete? Ne, vi. Ja muzim. Da. Pa da vidim ja moje drugare kako su i devojčice. Jeste se gledali za Tamaru? Kako jeste. Ste te zapisao? Kako ste mi lepo tanki. Kako te mi lepo gledamo svakog petka. Jel gledate? Gledamo, mogu li. Presali smo sam. Kakva ti je kuća? Jel bila tvoja porodica? Nije da vidi. Još, nije mogli da ja, dođe, ali videli preko YouTube sve i prezadovoljni. Stvarno? Stvarno, presresni smo. Jao, vidi ovo ovde. Ovo je dnevnjak. Pa kod dnevna soba, vidi, vidi ovo. Tu smo stavili malo drva, malo ovako. Pa neka, super. Pa vi ćete ovde celo leto da budete. Pa tu će spavam, ja ću taj mi nam krevet i da se odmaram preko ovde. Pa, jel da? Da odmari malo. E, dobro, kada ste gledali epizodu, kako vam je bilo? Lepo, ja malo više sam plakala, nije mi bio baš to, ali lepo, dobro, dobro, super. Utisak mi je bio mnogo dobar. Tam neki kažu da sam lepo ispao, da mogu da glumim kod Radašin u selo gori baba te treća, ali ja sam rekao ne mogu ja ništa dok Tamara ne kaže. Valjda sam srećan previše. Nekada nam je najveći problem bio da okupimo mnogobrnu porodicu na okupu.
Mislim da sam obišla 70% osnovnih i srednjih škola u Južnoj Srbiji. Dobro, znači sada idemo po Vukotu. Da. Tako? Da. Ne znaš koje je odeljenje? Ali ćemo da vidimo. Ali ćemo da vidimo. Da, jeste. Moramo. Dobar dan. Ajde, Vukota. Vukota. Ćao. Ajde. Gde ti je brat? Evo ga. Sedite, sedite. Sedite. Ti, Vukota, nemoj da sediš, ti dođi. Ajde, pakuj se. Ovo je otmica. Profesore, izvinite, ovo je otmica. Ovaj, došli smo da ti radimo kuću. Ako nam bude trebala pomoć, možemo da zovemo tvoje drugove. Može? Dogovoreno. Dobar dan, mi se izvinjamo, prosim, kao Vasilije nam treba. Bulatovići, dok vas skupim, pola dana mi je otišlo. Ajde, Vaso, požuri. Koga sad imamo? Danila. Danila, ajde. Dobar dan, profesorka, izvinjamo se. Dobar dan. Dobar dan, mi je Danilo Bulatović nam treba. Ušto ste ovo lepo sredili. I konj svima, ja rekao šta. Ne ste lepo mirati. Dobro, šta si premestila, pokaži. Evo, iz Danilove sobe smo uzeli ormar. Da može i Sanja, ovde i ja. Aha, dobro. A, kaži ti meni, jel ti spavaš sama? Ba da, kad Sanja nije tu. Da, ajde, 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 zovi mi braću. Gde ste, momci? Ajde, daj da vidim kako... Kako ste? Dobro. Mm? Znači, vi ste definitivno ovde, jel smo ih tako beše podelili? Da. Oni su ovde, a stariji su veće. Pa da. Pa ipak stariji da budu veće. Dobro, jel vam se dopala epizoda? Da. Kako ste vi? Dobro. Kako u školi? Odlično. Kakav vam je život Bulatović i posle nas? Boga mi lijep. Mi smo prezadovoljni. Ili ima nešto novo? Neke nove ocene, neki novi ispiti? Pa neke nove ocene imaju. Julijana je položila jedan ispit, a vi u školu tako ocena. A? Ima i dobrija. U školi je lepo. Kažite mi, drugari, kad su vam videli epizodu koja je bila kada se emitovala, u kojoj ste vi bili zvezde, jel su vam nešto rekli? Pa divno su reagovali. Stvarno? Da. Baš mi je drago. A ti? Jel si zvezda ovde u kraju? Jes. Pa znala sam ja to 100%. Dobro, jel vam nešto treba? Sve što nije trebalo, dobili smo. E, dobro, drago mi je. Družimo se uskoro. Hoćemo li se okupiti ikad? Hoćemo. Da li ćemo mi ikad, molim vas, zovite me kada budete bili svi na jednom mestu. Kada dođu sva deca, zovite me, ja ću da dođem iz Beograda samo da vas slikam jednom, da imam, da vidim kako izgledate svi zajedno. Zvaćemo vas stvarno. Bili smo svedoci i velike solidarnosti i drugarstva. To su vrednosti koje smo i mi u svakoj epizodi pokušavali da promovišemo. Život je prazan bez iskrenog drugarstva. Družimo se još od osnovne škole. Ja mislim da je to zaista retko u ovim vremenima. I onda smo kao družina odlučili se da je prijavimo i da je pomognemo na neki način. Po meni Maja je najviše skromna, jedna skromna osoba. Pa jako je duhovita i s njom u društvu uvek zabavno i što je najvažnije, dosta je snažna osoba i jaka. Pa Stevo Žigon ima jednu lepu rečenicu. Kaže da je umetnost potraga za dobrim. Ja samo dodajem da je umetnost potraga za dobrim ljudima i da smo mi svi ovde zajedno srećni što smo u toj potrazi baš na nju naleteli i to još u detinjstvu. Prvi put nam se ukazala prilika da organizujemo nesvakidašnje iznenađenje. Marijani smo uspeli da organizujemo prvu pravu samostalnu izložbu. Čekajte, čekajte, čekajte. Prvo da vidiš nešto ovde. Pomerite se, molim vas. Jo.
Ovo je, pretpostavljam, dolazim na izložbu svoju. Slušaj, mi smo te malo prevarili. Mi smo upoznali tvog dečka mnogo ranije i on nam je mnogo pomogao u ovom iznenađenju. Niko nije znao tvog društva, tako smo hteli, tako da nam je on pravi agent. Moram da priznam da si položio 100%. Mi. Ajde. Još što ti slatka. Hvala, takođe. Kako si? Izvolite. Hvala. Šta ima novo? Jel si upisala postdiplomski? Jesam, upisala sam i na budžetu sam i super mi. Super! Kaži mi, čekaj, to znači da ćeš još da još budeš na studijama? Još godinu dana, da. Još godinu dana. Da, koliko traje taj master. Jel slikaš? Pa radim najveće, na fakultetu uglavnom. Kaži mi, kada si pogledala epizodu, kakvi su ti bili utisci? Jao, pa ne znam, svi smo bili onako... Gledali ste grupno, znam, da, slike ste mi slali. Da, i bili smo onako malo pod stresom, a posle smo se, obradovali smo se svi, mislim, stvarno je sve bilo predivno. I mnogo dobijam pozitivnih komentara od ljudi na ulici, mislim, svi mi prilaze, zaustavljaju me, svi su gledali, čak i u Nišu i ovde. Evo ga. Čekaj, čija je ovo bila ideja? Ovo je jedan projekat koji finansira Ministarstvo omladine i sporta. Aha. Mladi su zakon. Aha. I onda se u okviru toga, evo, uradili su se ti murali na autobuskoj stanici, oplemenio se taj prostor. Kao mladi koji su za primer? Da, mladi i uspešni. Mladi i uspešni. I tebi su skinuli rešenje sa našeg plakata. Da, joj, bre, imaš grafit u gradu. Ludilo. I to je bilo neposredno posle epizode. Da, odmah posle epizode su me kontaktirali. Ono što će zauvek svima nama iz ekipe da ostane u sećanju su divne i vredne porodice. Dragim Simićima smo pokušali da osim kuće pomognemo i da nađu posao i da završe autoškolu. Oni zaslužuju i više od toga. Jesi vidio nekad u životu vredniju decu? Svakim čast majke mi. Nikad nam čistija kuća nije bila, reci. Jeste. Mi bi hteli smo da vas pitamo, ako kad već radite druge kuće, da pozovete nas, da ako treba neka pomoć, nešto, kad god treba. Nije problem, ja i burazeri. Pa naravno, tu kad smo blizu negde možemo da zovemo, nije problem. A? Kad god vam treba neka pomoć, tu smo. Može, može. Ode drugi bok. Drugi bok.
Evo, i ovdje je dobro. Dobro, super. Odlično, Mile. Super. Imaš svoju sobu sad? Super. Odlično. Deda, možeš se ženiš, ne? Možeš. Može, može. Može se ženi, može. Dobro jutro. Dobro jutro, kako si? Bravo, evo. Ćao, odlično. I dalje mi persiraš, ne mogu da verujem. Ćao. Kako ste da vas vidim? Nije loše, super je. Lepo je, mogu ti reći. Lepo je, da. Šta ima novo? Ajde da mi pričate. Pa, gde svašta. Je najmlađe? Je u školi, verovatno. Aha, u školi. Pa da, zna vas. Dobar dan. Kako ste? Eto, dobro. Slušajte da vam kažem. Ajte da sednemo malo. Toliko ste dobili lepe komentare posle epizode, ne znam kako je to prošlo ovde. Deda pogotovo pisma je dobio zainteresovanih baka, to samo da znate o vas trojici, da ne pričam uopšte. Nego mene interesuje kako ste se vi osjećali kada ste gledali epizodu. Je li vam se dopala? Ja sam bio onako presrećen što sam super ispala. Drugovi? Sada, žao mi je što ne mogu da vidim ovog najmlađeg u srednjoj školi kako je prošao, ali je li vam rekao? Pa, sve pohvale ima, svi ga hvale, naši drugari, ono, sve najbolje, šta znam. Dobro, svarno, super. Baš ono, perfektno ispalo, kažu. A super. I lepo je. Čekamo posao na proleće. Čekamo, da. To mora ne, da upra... E, škola vožnje? Škola vožnje, ja sad imam 14. Polaganje, a on malo sporije dok nauči nešto, pa on na sljedeći ispit. Vidimo se uskoro, a boga mi, pre nego što se vidimo, ti ćeš da imaš polaganje. Molim te. Zdravlje, da. Zdravlje, Bože. Potrudit ću se. Treba će ti. Kako se bre ovako umazala? Pa šta ste radile vi sa macama? Pa skočila mi je sa ramena pravo u kanticu sa farbom. Majka! Sirikit, čekaj, čekaj. I mača, i mača i kuća. Čekajte. Zdravo! Ja hoće i Milica da vas vidi. Kako ste? Milica! Jo, šta je ovo? Pa, jel sam ja na dijeti? Samo sam rekla da hoće da vas vidim kako ste. E, pa nismo znali da si na dijeti. Pa kakav je ovo doček? Prekidaš dijetu danas. Bože, što vam je lepo. Čekajte da vidim kako... Jao! Pa ko je ovo? Tadja! Ko je to dođi? Kaži mi. On se zove Kakabaj. Kako se zove? Kakabaj. Kakabaj? Dobro, i sada, kad je prošlo neko vreme, kakvi su vam utisci? Pa tek sad shvatamo šta je u stvari. Jel' tako? U početku smo bili ono, ni tamo ni ovamo. Nismo ni znali šta se izdešavalo. Pa stvarno. Dobro. A komšije? Jel su vam dolazile oduševljene rodbina? Svi su bili. Svi. I rodbina i komšije i neki s kojima se nismo čak ni družili. Sad smo počeli da se družimo i tako. Nekada se posao mene i mojih majstora nije odnosio samo na građevinske radove, već smo morali da imamo i znanje za gajanje domaćih životinja. Moram da priznam da sam u toj obavezi najviše uživala. Ajde da vidimo da mi pokažete sve životinje koje imate. Imamo i šarplaninku, a ne u dubova.
Gde bre Šarplaninka? U Dubovo. A u Dubovo, vidi bre, prepade me. Znaš ti da ja imam Milicu? Imate ćurke, koke? Da. Nemamo ćurke. Nemamo ćurke, imamo ćurke. Jao bre, morke, jao izvini, jao kakav blam. Morke i kokice. Jao imate i kozit. Ovčice, bože, Tamara, sredi se, šta mi je. Dobro, jel se vode na pašu svaki dan? Svaki normal? Dan. Zajedno? Ne, zajedno ćemo. Ja taman da zbrišem iz kuće kao malo, imam obaveze, idem s vama, razumete? I ko muze obično? Ja, Ana. Mm-hmm. Koliko sati ujutru muziš? Pa u 6-7. Dobro, znači... Jel to zdravo ili si ljuta ili si... Ma nije, izgleda. Nije, onako, nije ljuta. Ajde, idemo. Valjda sam zapamtila. Lako je da kažeš, a teško da uradiš. Vi sad meni kažete ovako, svaki bogovetni dan vi idete sa bebom u školu. Da, nekad i pešice. A nekad i peške. A kako zimi? Pa zimi idem... Nekad nas beba vodi, a nekad idemo i mi same. A dobro, jel ste vi svesne koliju vi, koliko ste vi bogate što imate konja i što ovako idete u školu privilegovane? Kao gospoda neko. Da. Pa da. Nema šaputanja sad. Kako si? A što ne idete sa bebom? A nisam išli. Nego peške ovako, ćao. Kako ste? Super. Ajde da mi pokažete kuću. O, pa šta ja vidim? Premestili ste sto? Jeste. Čekajte da vidim. Jao, što vam je lepo. Sve je prepravljeno. Sve je prepravljeno. Sve je prepravljeno. Ma mi nemamo pojma, deda. Ja vama da kažem. Mi smo to... Evo, to sam uradio. Ušto ste lepo popločali. Pa gde ste našli ovako veliko kamenje? Pa ima da je... Kod nas samo kamen, nema drugo. Fenomenalno. Boga mi, iznenadila sam se kad smo krenuli da kopamo, kad u nesvest nisam pala. Hidrofor sam premestio, prepravio. Dobro. Jel su tu svi? Jao, vidi ovo malo. Koliko malih imate? Jedno. Jedno to. I ova druga će za par dana ovdje da dobije ono mlado. E, da vidim i kozice. Muzeš? Muzeš svaki dan? Bravo. A gde je beba, dobra bebo, jel me se sećaš, bebo? I kozice se sećaju. Jao, Bože, blago li se vama sa ovolikim divnim životinjama? Naše akcije vodile su nas da vidimo i uživamo u različitim prirodnim lepotama. Možemo samo da vas podsjetimo na neke od njih i poručimo da putujete i uživate širom naše lepe zemlje. Naše akcije su i pune emocija. Nekada ih ima više, nekada manje, a nekada su zaista veoma bile dirljive. Gde si, Aleksa? Gde si? Gde si, lepota? Tu sam. Ja to nije, ne mogu da vidim. Ovo su najbolji momci na svetu koji su nenormalnu stvar uradili. Ja, hvala. I mnogo se namučili. Gde smo došli, mili? Je li ovo naša kuća? Ne znam. Nije. Ovo nije, mili, naša. Gle. Jo. Ovo je ovo soba? Čija je ovo soba, mili? Čija je ovo soba? Jo, srce moje, imaš svoju sobu. Gleda, on plače, srce moje. Mili, raduj se. Raduj se, mili. Jel ti se sviđa, maco? Okreni se. Jel ti lepo? Evo ti Lara ti daje jednog bedu. Ajde, vidi, da li ti je dobar krevet? Idi, sedi na probaj. Njemu da bi probaj, nemoj da plačeš. Ne, nema plakanja, sad se radujemo. Znam, maco. Vidi, sestra ti je probala krevet. Ajde, kaži mi, kaži, lezi, kaži mi, jel dobro? Sviđa ti se. Znači, sve je kako treba. Imaš svoj orman, pa da. Imaš svoju komodu, pa imaš svoj stoljić. Da učiš i svoju policu i da se osamiš, bit ćeš sve veći i veći, pa će ti i drugari moći da ti dolaze.
Gde si bre ti? Tu sam. Šta radiš? Ništa. Čitaš? Aha. Kako ti je u školi? Lepo. A kako ti je u sobici tvojoj? Super. Moramo samo da kupimo neku grelicu. Malo ti je hladno. Uh-huh. A što si se tako ušišao? Sestra mi je stavila žvakaću u kosu. Koja? Ona srednja ili najmlađa? Najmlađa. Jao, Bože. Kad? Skoro je bilo, a? Skoro. Moraš da nosiš zima i moraš da nosiš kape. Da. Jeli, kaži mi, kako je kuca? Videla sam da imate još jednu malu kucu. Mhm. Znači sad imate dve. Mhm. A jel voli kućicu? Spava. Spava u kućici? Da. Ponekad maca dođe i igra se sa kucom. E pa lepo. Kaži mi, jel ti dolaze drugari? Mhm. Dobro. Jel si dobro? Mnogo mi je drago da budeš srećan. I ja. I da budeš mnogo srećan sad kad smo mi bili. Kakve su bile reakcije posle epizode? Jel su vas zvali? Žena je došla sa ćerkom i kaže, molim te, mogu li da uđem da vidim? Ne mogu da verujem da za 5 dana može tako nešto se uradi. Izvoli bre, kako da ne može, samo uđi. I ona kaže, ne mogu da verujem. Ni ja rekao, nisam verovala, veruj mi. A rekao, nemam reći, znači bez teksta. Kamo sreće, kad bi Bog dao jedno, još jedno, barem, ajde ne kažem, ali 99 tamare. E, u ovoj Srbiji. Pa da se izgradimo. Pa da bar, pa znate li šta znači ovo za ljude? Za nas recimo, a pretpostavljam za sve te ljude za koje ste radile. Spašeni ste. Ide pomoć. Pogledajte, molim vas. Mlade snage. Kako smo već rekli, jastrebački partizani. Svaka čast. Šta je za nas? Šta je ovo 6 kubika? Ništa. Svako po jedno drvo, tamo neka slaže. Prvo ćemo drva, pa ćemo onda zemlju. Važi. Eto, molim, lepo, izvini, molim te. Ajde. Pazite samo Milicu da ne zgazite. Ono na što smo najponosniji je ogromna pomoć koja su nam pružila deca po selima u kojima smo organizovali naše akcije. Uz njihovu pomoć svaki posao rešavao se neverovatnom brzinom. Izvoli, maco. Aj, bebane. Uvek smo se trudili da rešimo najveći problem neke porodice. U slučaju porodice Petrović, prvi put su sve devojke imale kupatilo u kući. Evo ga, decu, kupatilo. Jel veliko? To je najvažnije. Super, kupatilo. Za dečicu, za nas. Nemam. Ajde, pogledaj bre, pa nemoj da plačeš. Samo pogledaj da li je dovoljno veliko. Jel možete svi da stanete? Da. Mada, sada kad krenu godine, kada one krenu da rastu, boga mi, bit će tuča oko kupatila. Koja će više da se zređuje. Dogovorit će se. Ko će i kako će. Joj, tako da je kao u pozorištu. Kako ste? Dobro smo, fino. Jel se navikavate na kuću? Da. Toplo je. Da. To je ono što mi se sviđa strašno i mnogo lepo izgleda kuća. Dobro, jel imate neki problem, kažite mi?
Pa nemam, nemam problem, stvarno. Dobro, kupatilo i sad sve to, to funkcioniše sve kako treba? Sve. I ono što nije bilo, radi sve. Otkrivali smo čari jugoistočne Srbije, uživali u njihovim specijalitetima, prirodnim lepotama i tradiciji. Smo pokušali da imitiramo pirotsku šaru. Pa jesu. U stvari, igrali smo se malo. Više smo, više sam ja namučila naše majstore, ali smo hteli baš da ti bude šareno, lepo, slatko, veselo. Ja. Baš je lepo. Jovana? Šta je to? Jao. Zdravo, jao, što vam je lepo, videla sam Jelku još s polja. Kako ste? Jel uživate? Jo, što vam je toplo, čekajte da vidim šta ste sve... Jao, što je lepo. Da, da nam je lepo. Jeste, šta je ovo? A to je... To je moj rad. To sam je radio. Tvoj rad? Aha. Ali pre 10-15 godine možda. Aha. Sve je lepo, još uvek ne možemo da se naviknemo. Prvo to, imam utisak kao da sam došla negde u gost. Prvo. Lepo je, udobno je, to je ono što je najvažnije. To. Kako vas tre svaka u svoji sobi? Mirno. Mirno. Hvala svima, znači, bukvalno svima koji su učestvovali i koji su nam pružili ovo što sad mi imamo. Mislim, evo ja, ne znam, prvo se zahvaljujem Bogu i svima vama, vi ste za nas bogovi sad, ej, tako reći, ovo, ali hvala. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Novu godinu dočekali smo u Leskovcu. Trudili smo se da epizodu prilagodimo prazničnoj atmosferi, da nabavimo Deda Mraza i da Ilićima, a Boga mi i našim majstorima, ispunimo sve novogodišnje želje. Što to lepo izgleda! Kako ste, momčići? Pa, dobro. Kad će mrežice? Evo, za na ogradu. Nekih 10 minuta. Za 10 minuta? Pa. Milina, je li bio Deda Mraz da vas pita za novogodišnje želje? Ma, nema ga nešto. Nema ga nešto?
Sad ću da ga pošaljem napad. Ili bolje meni kažete šta vi želite za novu godinu, pa ću da mu ja kažem. Zdravlje, sreću. Zdravlje i sreću. Dobar dan, momci. E, vi spremate odžak za Deda Mraza. Tako je. Da. Možda ćete malo morati da ga proširite. Kakav nam je Deda Mraza ima ove mesto, godine? Ima mesto, sad je Deda Mraz siguran. Može da dođe. Koje su vaše novogodišnje želje? Naše novogodišnje želje? Pa da bude sledeća godina bolja nego ovo. Eto. Da. To je baš fair i tako. Lepo. Preneću mu. Važi. Srećan rad. Hvala. Hvala. Si se umorio, deda? Jesam. Verujem. Zdravo, deda. O, zdravo. Zdravo, Aleksandre. Doneli smo ti nešto iz nabavke i ja sam nam sve spremila. Aleksandar je deda došao da mi pomogne da okitimo kuću. Aha. Ali vidiš ti kako smo se mi spremili? Super ste se spremili. Aleksandre. Ajde. Kaži ti meni, ili imaš ti neku želju za novu godinu? Imam puno želje. Dede nam je malo umoran, nemoj da zameriš. Ne, imam tri želje, pa ti biraj koja ćeš da ispuniš. Pa, da čujem. Da me radnici više slušaju, da mi Tamara ne menja projekat i da se ja više odmaram sledeće godine. Deda, druga nema šanse. Nema šanse ni prva, ali treća. Žao nam je. Kao loše je prošlo. Loše si prošlo. Treba si da smišljaš bolje želje. Sad sam ništa. Sam. Idemo da radimo. Ajde. Ajde. Ćao, deda. Ćao. Kod vas smo najskorije bili, ne mogu da pitam kako ste, pa samo smo kad pre koju nedelju smo vas uselili. Je li stalno primate goste? No, evo čula još imamo goste svakodnevno. Od 12 do 1-2 noću, tu je muzika, ozvučenje je još tamo. Stvarno, da. Ljudi se stvarno, svi smo oduševljeni. Jelka stoji sve. Ograda predivna. Ne, da uzmemo siliti. Ključ još nisam upotrebila, znači još je otključeno. I stvarno je prelepo, nemam reći. Dobro, mislim, ne postoje reći za ovako nešto. Koliko ti se promenio život? Za 90 meni. Kako ti je u kući? Kaži mi, jel ti dolazi društvo? Još ne mogu da se naviknem. Mama i sestra kažu samo primaju goste, da, a ti ne možeš radiš. Da, od nedelje su svaki dan goste bili. Mnogo mi je drago. Da. Čekaj, znači ovako, ti si krenuo na praksu, jedan dan, drugi dan, peti, op, ajde da te primi gazda. Ne, tako odmah je bilo. Odmah je bilo da me primi na probni rad. Super. Da, ne, super. Nije praksa u pitanju. To što je bilo prvo dogovor, nego odmah na probni. Jel si zadovoljen? Jesam. Na kraju serijala imali smo veliku želju da okupimo sve porodice na jedno mesto. Sa predivnim ljudima iz pozorišta Lutaka iz Niša organizovali smo novogodišnju predstavu i od grada Niša dobili poklone kojima smo obradovali sve mališane. Sve porodice donele su specijalitete iz svog kraja kojim su želeli da počaste jedni drugi. Naša je želja bila da se svi međusobno poznaju, da zahvalimo svima na saradnji i da im poželimo ostvarenje svih snova u budućnosti. I Božo, posle svih ovih 16 kuća, koja je bila najteža? Pa najteža definitivno
Prokup je Bulatović. Eto. Evo. Moj pak on najteži, znaš. Pa ne znam zašto toliko bilo teško. Znači, kuća je svaka teška, znači, zidane kuća teška kad je podigneš mnogo. I meni je valo bilo najteže. Da je isprojektujem, da vas popakujem. Velika. Dobro, Njegoše, si ti gledao njihovu epizodu? Jes. A jesi gledao njegovu epizodu? Jes. Pa je li on bio tu kad se kuća gradila? Bio je. E, su bili oni? Pa ja sam bio dva dana. Pa što ti nisi došao tada da si znao barem Ančiki pa da pozoveš ove momke iza tebe da dođu da pomažu? Vi ste mi isterali iz moje kuće. Evo, sva sam se naježila, jadam ti. Kad te neko isterao iz svoje kuće, sad tuđe mi se vidiš. Mogu si da sratiš ponekad. Tako je, mogu si da sratiš da pitaš kako nam je. A zbog čega ti isterali? To niti imao dobro rakiju. Kako mene ti isterali? Ali ti nešto pričaš, ti nešto že tako malo bolje. Vas je rakiju spod nešto zabrani, dira za uvijek. Pa nema, tamo na čim ti isterao na gazda. Znači on te nije isterao, nego ti ću tišao sam, da ti stavio rakiju, lepo piće i nema da ideš sedi s njima. Te družiš 3 dana, 4 duže i lepši ti bude. 16 porodica sa ukupno 84 člana ima neuporedivo bolje uslove za život. Renovirali smo preko 1500 kvadrata životnog prostora, prešli preko 20.000 km, doživjeli nemerljivu količinu emocija i osetili divnu energiju. Hvala svima koji su i dalje uz nas i uz čiju pomoć se naš posao ne završava ovdje. Da si baba napije, da si Rambo napije. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.